Exercise number three. Dragi. Poštovani gledaoci, započinjemo serijal emisija iz obrazovanja Kolevka znanja. A danas se nalazimo u Ratarima i posetili smo osnovnu školu Lazar Stanojević. Školu za koju možemo reći da postoji još od druge polovine 19. veka. Mi se nalazimo ispred novog objekta ove škole, a zapravo sami počeci školstva i obrazovanja datiraju sa drugog mesta. O tim počecima školovanja i o tome kako škola danas izgleda, kako funkcioniše u ovom 21. veku, evo, na početku emisije razgovaramo sa prvim čovekom škole, sa gospodinom Jovanom Đorđevićem, direktorom škole Lazar Stanojević. Evo, za početak nam recite, mi se trenutno nalazimo ispred novog objekta i kao što sam rekla, početak obrazovanja u Ratarima, selu opštine Smederevska Palanka, datira još iz 19. veka. Koji podatke vi imate kada je počelo školstvo u ovom selu? Pa, nemamo baš precizne podatke, ali bi se moglo reći da školstvo je započelo u selu Ratarima negde 70. godina 19. veka, kada su meštani izdvojili zgradu za tu namenu, znači za obavljanje vaspitno-obrazovnog rada. Ono što je po meni vrlo interesantno da kažem za vaše gledaoce jeste to da su polaznici te prve škole bile, sada se može već reći iz našeg ugla gledano, lokalno, poznate ličnosti, Aleksa Radojević Ratarac, koji je bio u jedno vreme i poslanik u Republičkoj skupštini, i Grgur Milovanović, koji je bio poznati pravnik i profesor na Visokoj školi u Beogradu. Upravo zahvaljujući aktivnostima i uticaju Alekse Ratarca, 1909. godine sazidana je, da kažemo, klasična škola u švajcarskom stilu, u kojoj su kasnije učenici pohađali nastavu, da kažemo, u sigurno boljim uslovima nego što su bili u onoj pređašnjoj. A ovaj objekat, ako hoćemo o njemu da pričamo, ovaj prelepi objekat u našem prelepom selu, sazidan je 1974. godine, zidan je 4 godine, znači od 70. do 74. godine, i u tom periodu učenici su pohađali nastavu u sadašnjem Domu kulture, a isto tako jedna vrlo bitna stvar koju ne bih smeo da propustim da kažem jeste to da je školu projektovao Ratarac Radovan Raka Đurić, koji je bio doktor arhitekture i otišao je u penziju u činu general-majora. Evo, pomenuli ste da mnoge poznate ličnosti su izašle iz ove škole. Zaista. Mnogi su proslavili ime Ratara. Malo sada da se vratimo u sadašnjost i ovo vreme, 2014. godinu. Recite nam koliko sada u školi ima učenika, kako se nastava odvija. Pretpostavljam da su tu i modernizovani i kabineti, da nastava se odvija po onom redovnom nastavnom planu i programu. Pa da, mi se zaista trudimo u svakom pogledu da obezbedimo što bolje uslove za naše učenike. Škola je, vidjet ćete kasnije, prostrana, ima površinu od blizu 1400 metara kvadratnih i naravno imamo kabinet za informatiku i to, mogao bih slobodno reći, vrlo modern, koji je pre nekoliko godina praktično iznova opremljen, jer smo imali kabinet i pre toga, ali ovo što čime sada raspolažemo jesu računari koje su donirali, odnosno dali na uslugu ili na korišćenje školi u okviru projekta Digitalna škola, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo telekomunikacija.
mi imamo kabinet koji ima 10 radnih mesta i 11 za nastavnika. Učenici vaše škole, dakle, su veoma uspešni u mnogim takmičenjima, na mnogim nastupima, aktivna je veoma i dramska sekcija, literarna. Znamo da imate i učenike koji učestvuju na opštinskim i okružnim takmičenjima iz tehničkog obrazovanja, ali o tome ćemo govoriti nešto kasnije tokom emisije. Evo, recite nam sad, koliko imate učenika zapravo u školi? Da. Mi sada imamo ukupno 130 učenika, koji su raspoređeni u 9 odeljenja i to 8 odeljenja ovde u matičnoj školi i naravno da ne zaboravim, ne bih smeo nikako da zaboravim, izdvojeno odeljenje u Vatoševu gde imamo praktično jedno, ali ne podeljeno odeljenje. To praktično znači da su tu zajedno učenici od 1. do 4. razreda. Objekat te škole sazidan je 1927. godine. Inače, škola ima status osmogodišnje škole od 51. godine, a od 1953. kroz 54. Nosi naziv Lazar Stanojević po čoveku koji je bio trgovac u Smederevu, a rodom ratarac i koji je osnovao fond Lazara ili Laze Stanojevića i roditelja mu, i koji je poklonio mnogo obveznica i zemlje školi, tako da škola u njegovu čast nosi to ime. Koliko ima prvaka ove godine? Ove godine ovde u matičnoj školi imamo 10 prvaka i u izdvojenom odeljenju u Vatoševu 3. Maturanata? Maturanata je bilo 20, što praktično znači da se broj učenika smanji u odnosu na prošlu godinu, ali šta radimo? Ja mislim da je to problem i drugih škola i generalno gledano problem i u Srbiji, ali daće Bog, bit će bolje. Ja sada predlažem da nakon ovog uvodnog razgovora posjetimo školu, da vidimo kako ona izgleda i da saznamo dakle sve ono što je važno i bitno za vas, zaposlene i za učenike osnovne škole Lazar Stanojević u Ratarima. I evo, nakon uvodne priče o osnovnoj školi Lazar Stanojević u Ratarima, nalazimo se u digitalnoj učionici gde se zapravo odvija čas informatike. Sa nama je nastavnik informatike i tehničkog Miloš Mudrić. Miloše, recite nam, evo, učenici upravo stiču znanja iz informatike, dakle sve ono što je najaktuelnije iz sveta informatike i zapravo sve ono što je primereno njihovom uzrastu. Tako je, baš to ono što je primjer u njihovom uzrastu, pošto se ovde radi o 5. razredu, oni stiču neka osnovna znanja informatička, prvo crtaju, kasnije radimo sa tekstom i posle kako ide razred po razred, a oni će raditi teže programe naravno, sve to u ovom kabinetu, direktor mi je rekao, to je kabinet koji smo dobili pre par godina, koji nam je značajno olakšao rad učenicima sa računarom, evo možete vidjeti kako se oni snalaze. Koliko njima zanimljivo zapravo da rade na računaru? Oni, pretpostavljam da svi kod kuće imaju računar, ali ovo je nešto novo. Oni većina njih ima, tako je. Većina njih ima računar i njima je dosta interesantno da rade na računarima. E sad, ovo što rade nije baš ono, oni kod kuće su uglavnom neka Facebook, internet i tako, mada mi prolazimo i ovde kroz to, ali je njima ova nastava dosta interesantna. Internet je u funkciji ovde. Tako, imamo internet, radimo 7. i 8. razred, rade, oni se snalaze na internetu fenomenalno. Ja sam Anica Starčević, mi smo trenutno na času informatike i tehničkog obrazovanja i trenutno crtamo jednu stranu iz čitanke, to je koricu čitanke, na kompjuteru. Koliko je tebi to interesantno, zabavno u odnosu, pretpostavljam da kod kuće imaš računar i da sasvim nešto drugo možda radiš. Ovo je nešto što mora da se nauči. Da, pa ja nekada kući tako malo vežbam na kompjuteru i onda ovde više to znam i uvežbam se, tako da verovatno sam dobra. Ja sam Marko Marković, učenik sam 5. razreda osnovne škole Lazar Stanojević. Reci nam, evo, vi nešto učite što možda tebi nije interesantno ili ne, nešto novo. Koliko je teško da se uči na časovima informatike? Pa informatika je laka i meni je ovo zanimljivo. Sad ja radim sa mojom drugaricom Katarinom Marković. Radimo jednu stranu iz radne sveske.
Možete nama malo da pokažeš kako to izgleda, kako se radi? Evo, to je tako. Dobro, i šta radite? Objasnite. Sada crtam ovo sa čitanke na kompjuter. I hoće li to Precitalo. Da izađe kako treba? Pa, da li smo uradili do kraja onako, sve? Da. Šta je ostalo da se dovrši? I još da napišemo srpski jezik i ovu devojčicu da nacrtamo. Jel može to da se uradi za 45 minuta dok traje čas? Ne. Znači mora još jedan čas? Da. I bit će gotovo? Da. I dobit ćete ocenu? Možda pet. Evo, upravo smo posetili digitalnu učionicu, kabinet za informatiku i tehničko obrazovanje. Govorimo o tehničkom obrazovanju, znamo da vaša škola ima učenike koji su jako uspješni na opštinskim i okružnim takmičenjima iz tehničkog obrazovanja. Pa malo da pojasnim i zapravo kako izgleda to takmičenje i da kažemo koji su to uspjesi učenika. Pa ono što mislim da svakako moram na prvom mestu da istaknem, odnosno da kažem, jeste da smo mi domaćini opštinskog takmičenja iz tehničkog i informatičkog obrazovanja već godinama unazad, sigurno nekih 6-7 godina. Isto tako mislim da je jako važno da kažem da smo praktično mi uz pomoć kolega, nastavnika tehničkog i informatičkog obrazovanja obnovili na neki način to takmičenje koje je godinama bilo zapostavljeno, odnosno nije bilo takmičenja iz tehničkog i informatičkog obrazovanja. Po meni je to jedno jako složeno takmičenje u organizacionom smislu, ali isto tako jako lepo. Evo, ja ću kratko pokušati da vam objasnim o čemu se radi. Ono je specifično po tome što se radi test znanja, ali isto tako, znači, učenici se takmiče u raznim tehničkim disciplinama ili u modelarstvu. Prošle godine je ukupno bile su ponuđene 4 tehničke discipline, imali smo učenike takmičare iz 2 tehničke discipline, iz arhitekture, urbanizma i građevinarstva i informacijno-komunikacijnih tehnologija ili IKT, kako se skraćeno to kaže, a sa druge strane takmičili su se modeli svi koji su bili ponuđeni na listi, to znači aviomodelarstvo, raketno modelarstvo, automodelarstvo i brodomodelarstvo. Mi praktično moramo da obezbedimo uslove za takmičenje iz svih tih disciplina i naročito kada je u pitanju takmičenje modela, to zahteva određene napore i trud, a naravno i sredstva. Mi recimo, ako se radi o brodomodelarstvu, moramo da napravimo bazen i mi to rado uradimo za... Naravno, u skladu sa mogućnostima. Da, u skladu sa mogućnostima, ali to je vrlo blizu onoga što, da kažemo, što je definisano pravilnikom, znači nema tu velikih odstupanja. Kada je u pitanju takmičenje iz aviomodelarstva, isto moramo da obezbedimo neki prostor na kome će ti aviončići da lete, a tek recimo kada je u pitanju raketno modelarstvo, onda moramo da obezbedimo zaista neki veći prostor i obično u tu svrhu koristimo igralište fudbalskog kluba Budućnost u Ratarima. Evo, kad govorite o ovom takmičenju, koliko zapravo su učenici zainteresovani za ovakvu vrstu takmičenja? Ovo je nešto sasvim drugačije u odnosu na takmičenje iz matematike, iz istorije, geografije, fizike, hemije. Dakle, nešto što možda njih čini, što im čini interesantnim, zanimljivim i da pokažu svoje znanje i umeće. Na drugi način. Da vam kažem, ja lično mislim da porast broja učenika iz godine u godinu i uključivanje sve većeg broja škola u takmičenje iz tehničkog i informatičkog obrazovanja upravo to potvrđuje. Ono što je još primetno u toku samog organizovanja takmičenja jeste onako jedna jako pozitivna klima, atmosfera, ali i jedna neverovatna odgovornost u toku rada svih nastavnika koji dolaze tu,
A ono što opet je jako bitno i moram da kažem i da se ovom prilikom zahvalim svim nastavnicima tehničkog i informatičkog obrazovanja sa područja naše opštine, članovima aktiva nastavnika tehničkog obrazovanja, jer mnogi dođu, iako nemaju učenike takmičare, da bismo održali aktiv pre toga, jer je aktiv domaćin, organizator takmičenja, mi smo samo domaćini. I da bi sve bilo ono regularno, da bi sve proteklo u skladu sa pravilnikom o organizovanju takmičenja, oni se vrlo rado odazivaju, dolaze, i ne samo to, nego su i članovi ocenjivačkih komisija, tako da jeste, zaista je kompleksno, ali jako lepo, i ono što sigurno može da se još kaže i što praktično je očigledno, to je da u ovom slučaju učenici imaju priliku da ona znanja koja steknu na časovima primene u praksi. To je ono na čemu mi stalno insistiramo, o čemu se stalno priča, da znanje treba da bude funkcionalno, znači upotrebljivo, da može, da postoji mogućnost nadgradnje, odnosno sticanja, lakog sticanja novih znanja na bazi ovog već postojećeg, koje samim tim što je funkcionalno, znači predstavlja odličnu podlogu za ono što kasnije treba da dođe ili usledi. Isto tako, to je takmičenje koje daje deci mogućnost da ispolje svoju kreativnost, inovativnost i tako neke stvari, tako da je po meni ono jako lepo, i bilo bi mi drago da jednom dođete da to snimite. Osim ovog takmičenja, učenici se pripremaju i za brojne druga takmičenja koje sam malo čas navela, dakle, ona koja, na koje se uglavnom ide i učestvuje, da. Dakle, to da. Su onaj matematika, fizika, yes, hemija, da. I tu i pretpostavljam da imate tu uspeha. Ali ono što mene interesuje, pretpostavljam da u školi radi dosta dobro i dramska sekcija, literarna sekcija, da u školi funkcioniše i taj đački parlament, gde na neki način pretpostavljam da vi morate da čujete i mišljenja učenika, dece, naravno, kako bi sve funkcionisalo onako kako treba. Jeste. Pa da vam kažem, u principu u školi sve treba da bude u funkciji deteta, odnosno učenika. Tako da mislim da zaista vodimo račun o tome. Kada su u pitanju takmičenja, da, mi, odnosno učenici naše škole učestvuju na gotovo svim takmičenjima u organizaciji Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, i na takmičenjima koja su lokalnog karaktera, ali znači koja se organizuju na nivou lokalne samouprave ili nešto tome slično, odnosno na nivou opštine. Moram da kažem i da se pohvalim rezultatima sa takmičenja prošlogodišnjih. Da izvojimo ono samo što je najupečatljivije. Pa da, pa evo, ukupno smo imali 3 plasmana na republičko takmičenje. Za školu sa ovolikim brojem učenika, ja zaista mislim da je to veliki uspeh, i evo, sada će uskoro 31 godina od kada ja radim ovde, što i nije možda baš dobra stvar, jer godine prolaze, ali ja ne pamtim da je ova škola imala toliko uspeha na takmičenjima kao u toku protekle školske godine. Dakle, uspešna godina za vama, ali ova je tek započela i očekujete da će opet biti plasmana na bar neko od tih. Da, znate kako to već biva, kada postignete neki izuzetan rezultat, treba ga i održati, to nije baš lako, ali mi ćemo da se trudimo, naravno, da ostanemo na tom nivou, a isto tako držimo se one poznate da uvek može bolje i uvek i hoćemo bolje. A ima dovoljno to u školi prepoznati? Ima, naravno. Spomenuli smo i dramsku sekciju. U okviru naše škole postoji i radi dramska sekcija, i mi već tradicionalno učestvujemo na festivalu male dečje scene koja se organizuje u susednom selu u Cerovcu, to je onaj MADES skraćeno, i tako, pa retko kada prođemo bez neke nagrade. Da, pomenemo i đački list koji iznosi... Da, đački list, školarac, u principu
štampamo dva puta u toku školske godine i ovaj sadašnji... Za izdavanje ovog lista, ko zapravo radi na... Ovaj list je uradila mlada koleginica Iva Mitrović, naravno u saradnji sa učiteljicama drugim i naravno s pomoć učenika, pa ništa ne bi bilo da nije njih. I evo, znači ja mogu da pokažem kako to izgleda ovako, to je samo naslovna strana, a mogu da vam poklonim jedan primjerak. Da ove školarci je izašao u susret dečije nedelje, ovogodišnje dečije nedelje, oktobra 2014. časopis Školarac vaše škole i zapravo pretpostavljam da je posvećen dečije nedelje, dešavanjima koje su bila u ovoj školi. Tako mi ćemo nešto kasnije vidjeti i deo programa koji je pripremljen za školu. A sad nam malo da kažemo o tom đačkom parlamentu, kako on funkcioniše, kakve se odluke donose, da li nekada ih saslušate i možda prihvatite neku njihovu odluku ili primetu, sugestiju? Da, pa saslušamo ih. Da vam kažem, škola je relativno mala i onako svakodnevne kontakte imam sa učenicima i vrlo rado pričam sa decom i mislim da deca sa mnom isto tako vrlo rado pričaju. Spreman sam da saslušam sve ono što je bitno i da dam savet, a kada je u pitanju đački parlament, za koordinaciju njihovog rada zadužena je koleginica pedagog Mirjana Nikolić Trajković, a naravno da postoji tako ta neka saradnja i postoje neke, da kažemo, njihove sugestije ili tako nešto. Evo, da navedem jedan primer, da ne bude samo prazna priča. Pre godinu ili dve dana na sugestiju učenika koji su članovi đačkog parlamenta, mi smo kupili hemikalije koje su potrebne da bi se nastava iz hemije uspešnije obavljala. Evo, kao što smo maločas najavili, razgovaramo sa Ivom Mitrović, učiteljicom, koja je zapravo bila zadužena za organizaciju programa u okviru dečije nedelje i onoga što deca su pokazala, šta su naučila za ovih nekoliko dana od početka školske godine. Dakle, ovde su učenici od prvog do četvrtog. Tako je, ovde su učenici od prvog do četvrtog razreda. Mi smo prve nedelje oktobra, odnosno od 6. do 12. obeležili dečiju nedelju u našoj školi pod sloganom "Svako dete srećnog lica čuva jedna porodica". Mi smo se potrudili u saradnji sa nastavnicima, direktorom i pedagogom škole da tu manifestaciju učinimo što boljom. Smenjivali su se različite aktivnosti, u ponedeljak smo recimo imali čas odeljenskog starešine gde je održana zanimljiva prezentacija na kojoj su se učenici upoznali sa dečijim pravima. Utorak je bio rezervisan za mali fudbal, turnir u malom fudbalu, tu su učestvovali učenici od 5. do 8. razreda, a učenici od 1. do 4. su bodrili starije đake. U sredu smo imali literarni likovni konkurs, onda su učenici kreativno se izražavali, trudili su se što bolje da pripreme neke predmete za prodajnu izložbu koja je održana u četvrtak. U četvrtak je pored prodajne izložbe bila pripremljena i priredba, prigodan program za dečiju nedelju, to ćete imati prilike da vidite, i bila je revija šešira, kapa i kačketa, gde su učenici pokazali svoje kreacije, ne samo našim učenicima, već i svojim sugrađanima šetnjom kroz selo. U petak je bio održan jesenji kros, učenici su istrčali predviđene staze i postigli dobre rezultate. A mi ćemo sada vidjeti kako je sve to izgledalo u okviru dečije nedelje, dakle, program koji je pripremili učenici od 1. do 4. razreda, evo za vas i za naše đake. Šapuću se za te dve velike i bajne.
ostanite se robova i svađe izgladite. Dajte više krovova i vrtiće gradite. Da rastemo zdravije, da pevamo glasnije, da volimo plavije, da živimo časnije. Čuj, rode čovečije, tužni ljubeci, jedan osmeh deči, svo bogatstvo vredi. Primirje objavite, armije razdvojite i mostove pravite, da su decu spoje. Da spavamo mirnije, živimo ugodnije, učimo marljivije, budimo slobodnije. Čuj, rode čovečije, ovaj stihoplet, jedan osmeh dečiji stvara bolji svet. Najlepša reč, ima puno lepih reči, koji čovek može reći. Najlepša je ipak nama, ta prelepa reč mama. Glavec rade niže više, svi nas pažnjom ispuniše, srce i na kolu lava, poštujem te reči mama. Ta reč mi je vrlo blaga, ta reč mi je vrlo draga, život nam je onda dala, zato tebi majko hvala. Dete, ja moram moj deda, on zna da priča, priča o njima ko su sidu. Nikada ne priča moj deda da je pravi, budno na mene pazi, pa me u krilo stavi, pa me grli i mani. Poklone donosi često, on da me izgubi svog, u srcu mom njemu je mesto, neka ga čuva Bog. Idi kući, obuci se, lele, dunje ranke, idi kući, obuci se, lele, dunje ranke, dunje ranke, dunje ranke. Kruške karamanke, dunje ranke, dunje ranke, kruške karamanke. Idi kući, očešte se, lele, dunje ranke. Idi kući, očešte se, lele, dunje ranke. Dunje ranke, dunje ranke, kruške karamanke. Dunje ranke, dunje ranke, kruške karamanke. Onda dođi kolo. Isto kaže, to je tačno, ja to znam. Svoj divnoj učiteljici moram oceni ja da dam. Za lepotu svaka čast, za poštenje nemam reči. Sve petice za strpljenje kada tugu moju liči. A za osmeh tri petice sa zvezdicom i cvetićem, što je znala i umela sa mnom jednim malim bićem. Za mene je ona slatka, preslatka mogu reći, na kraju jevo šaljem poljubac od svega već. Neću da se dičim, neću da se dičim što na tatu ličim, ja sam ipak brate daleko od tate. On ima neku platu, ja brinem za svoga tatu. On brkove ima, ja sanjam o njima. Neću da se dičim što na tatu ličim, ja sam ipak brate daleko od tate. On pred mamom nema tremu, on s njom priča svačemu, a ja ćutke venim dok u vesu gledam. Neću da se dičim što na tatu ličim, ja sam ipak brate daleko od tate. Ja još nemam mlađeg brata, ja još nikom nisam tata, ali jedno da znate, bit ću poput tate. Tata radi bez prestanka, mama retko stanje. Mene čuva jedna Anka iz Velike Plane. Uvek stiže pre svanuća, nosi dva, tri krina. Naš stan joj je druga kuća, u stvari jedina. To što znam da budem zla, ne deli pet para. U Anki sam pronašla najboljeg drugara. Čas čitamo iz čitanki, čas mišljamo sam. Što poveri mojoj Anki, ne bi čak ni mami. Tata crnči, mama radi, često zbog njih strepim, detinstvo mi Anka vadi i čini ga lepim. Ja sam Branislav Đurđević, osmi sam razred i ove godine završavam osmi razred. Kako je bilo 8 godina provesti u školi Lazar Stanojević? Pa ovo je jedna seoska škola u kojoj imam, onako, nema mnogo đaka, ali ovdje nam je lepo, imamo sve uslove za rad i fizičkog i imamo kabinete. Pa bilo je lepo, imao sam sreće, ja i moje odeljenje, da imamo dobru učiteljicu, također imamo dobru razrednog starešinu i tako. U
uči se sve po planu sve, i programu? Sve, sve po planu. Kakvi su tvoji planovi za dalje? Ti si osmi razred, treba da odlučiš o svom budućem zanimanju. Da, pa razmišljam da upišem gimnaziju ili tako nešto, jer još nisam razmislio šta ću dalje. Dakle, za 8 godina bilo je lepo u školi? Da, baš je lepo. I druženje? Naravno, naravno, baš je bilo super. Kakav si džak? Vrlo dobar. I tako ove godine planiram da malo... Da popraviš znanje? Da, da popravim i da se potrudim, da bi upisao nešto bolje, mislim. Nastava fizičkog vaspitanja odvija se i u osnovnoj školi Lazar Stanojević u Rapidima i na sportskim terenima u okviru škole, ali i na terenima van škole. Sa nama je profesor fizičkog Bojan Golubović. Recite nam kako sve funkcioniše, sala dosta dobro koliko vidimo. Da, da. Pa za razliku od drugih sela, naša škola posjeduje salu za fizičko vaspitanje. Znači, tu otprilike nekih 200 kvadrata je, gde nam u velikoj meri olakšava rad, znači, pogotovo u zimskim uslovima. Znači, u njoj može da se održava košarka, imamo dva koša, imamo uslova da mrežu razapnemo, zatim imamo uslova da tu uglavnom radimo gimnastiku zimi. Pored sale, znači, posjedujemo i terene na polju, znači košarkaški, otvorene terene, znači košarkaški teren, odnosno teren za mali fudbal, zatim za košarku, za odbojku, zatim pomoćni teren, znači imamo dosta i rekvizita, na primjer dva stola imamo za stoni tenis, imamo dosta fudbalskih lopti, otprilike nekih 5 lopti po svakom kolektivnom sportu, tako da je veliko aktivno vreme učenika tokom nastave fizičkog vaspitanja. Recite nam, da li se možda takmičite sa drugim školama u nekim sportovima? Pa da, učestvujemo na opštinskim takmičenjima. Prošle godine smo učestvovali u malom fudbalu i u atletici. U malom fudbalu imamo zapažene rezultate. Ženska selekcija je ostvarila prvo mesto u opštini Palanka, znači u finalu pobedili smo školu HRŠ i na okružnom takmičenju osvojili smo treće mesto, znači izgubili smo od škole iz Smedereva, koja je ogromna škola, ima nekih 1600 đaka, tako da je za nas to ogroman uspeh, znači škola sa nekih možda stotinak učenika napravila takav rezultat. Nadamo se da ćete ove godine biti bolji ili da ponovite taj rezultat ili čak da budete bolji. Ja se iskreno nadam. I evo, polako završavamo današnju emisiju. Rekli smo samo deo onoga što je bitno i važno za školu Lazar Stanojević u Ratarima. Videli smo koliko deca vole svoju školu. Yes. Čuli smo da se bavi i sportom i svim onim. Pa eto, za kraj jedna poruka. Pa šta vam kažem, tako kao što ste rekli, to je samo delić od onoga što mi svakoga dana ovde radimo u školi, trudeći se da za naše učenike omogućimo najbolje moguće uslove za rad i da im omogućimo da steknu znanja koje će im kasnije biti od koristi u životu uopšte, da ih osposobimo za život, eto tako. Hvala vam puno, poštovane gledalci. Evo, završavamo prvu emisiju Kolevka znanja posvećena obrazovanju školama u našoj opštini. Pozdrav iz Ratara. Vidimo se nekom drugom prilikom iz neke druge škole naše opštine. Exercise number 3.